veče, evo nas u hotelu Vranje na maturskoj večeri gimnazije Bore Stanković. Sa mnom su dve devojke koje su nama odmah zapale za oko, koje plene svojom lepotom. Pored mene je Milija Mihajlović, dobro veče. I Simonida Ristić, dobro veče. Recite mi, kako se provodite na ovoj maturskoj večeri? Meni je divno, skoro super. A tebi? Fantastično. Reci mi, Simonida, da li ćeš da upisuješ fakultet i koji? Da, hoću arhitekturu u Nišu. A ti mene? Da, naravno, Filološki fakultet u Beogradu. Recite mi, gde ćete u provodu nakon tela? Koliko sam ja dobro obaveštena, to je kafić Troja. Troja. Reci mi, da li će ti nedostaje ovo društvo iz gimnazije? Pa hoće, ovako neće svi, ali deonično pojedine ljudi hoće sigurno. Recite mi, kako su večeras obučeni momci? Po vašem ukusu ili ne? Pa, solidni su. Kako su momci? Da, neki su iznenadili, a neki nisu. A što misliš ti, Emilija? Koliko sam ja primetila, ima neki koji su baš dobro obučeni, ali neki su baš iznenadili. Međutim, naravno, nisu svi, ima tu izuzetak. Naravno, a što se tiče devojaka? A što se tiče devojaka, da, ima zaista lepih devojaka ovde koji su se baš sredili sa svoj izgled, ali ima i onih koje su me malo isto iznenadile kao i momci. Da li bi želele da pozdravite nekog? Da, evo ovom prilikom želim da pozdravim svog psa Mazu koja je kod kuće i koja uživa sa mojom porodicom. Reci mi, Duša, ti jer bih želela nekog da pozdraviš. Ovom prilikom želim da pozdravim sve koji su aplaudirali dok smo prolazili ulicom. Pred mene su dve prelepe maturantkinje, Marija Stojanović i Milica Stojmenović. Kako se provodite večeras? Super. Jo, meni je stvarno divno. A da li vam je malo žao što se rastajete? Pa naravno. Pa, meni je žao što se rastajemo, da bit ćemo u kontaktu. Prelepo izgledate, ko se pobrinula za koncert? Hvala, haljinu mi je šila Macanka, a sandale sam kupila u Nišu. Šminku samo. A ko se potrebno za tvoj styling? Za moj styling večera se zadužena moja mama. Evo, veliki poljubac mami. Tako je, našli smo neke stvari pa smo skombinovali, eto, to je to. Milica Mar. Šta planirate dalje? Ja planiram da upišem anglistiku u Nišu, to je na Filozofskom fakultetu. A ti? Pa ja sam se dugo dvumila da li da šta da izaberem, pa evo, neka to bude filološki. Kako su po tvojom mišljenju večeras obučene devojke? Pa, to je zanimljivo pitanje. Rekla bih da su obučene kao sve, samo ne kao maturantke. A po tvojom mišljenju? Pa dobro, ja se ne slažem u potpunosti s Milicom. Smatram da ima dosta lepo doteranih devojaka, ali da ima i po mom ukusu malo previše kiča. Zdravo, Nikola. Reci mi kako se provodiš. Super je žurka, znači, da mogu da kažem da smo jedva čekali ovo večer. Znači, reci mi, ćete se ustaviti u prijatelju u školi? Pa naravno, mi smo 4 godine provali zajedno i svi smo stekli dobro prijateljstvo. A profesori? Pa neki. Dobro, reci mi, ko se pobrinuo za tvoj styling večeras? Pa, styling sam sam izabrao, kupio sam u Beogradu i to je to. Super. Reci mi, je ti zapala neka curica za oko ovo već? Ima lepih devojaka, znači, bit će, znači. Jer si zadovoljan njihovim stylingom? Zadovoljan sam. Super. Hvala ti. Pored mene su Dunja i Vladimir. Možda niste ušli zajedno, ali mi smo vas spojili kao najljepši par. Dunja, prelepo izgledaš. Za moju frizuru sam se sam pobrinuo, a za moje obrve pobrinuo se mama i tata. Frizerski salon Sergio Fashion. Styling? Stalin, sam. Kako se provodite večeras? Odlično. Super, nezaboravno večer. I ovo malo žao što se rastajete? Pa da. Da, ali nam je drago što zadržavamo. A šta planiraš dalje? Ekologiju, zašto ne radu Nišu. A ti? Pametno. Ja planiram da upišem pravni fakultet u Nišu. Dobro, hvala vam puno, bili ste sjajni, želim vam lep provod. Hvala vam. Thank you.
devojke, prijavite se i vi možete postati Miss Sveta, Miss Universe, Miss Evrope, Miss naše zemlje, dobiti stipendiju Megatrend Univerziteta u zemlji i inostranstvu, postati zaštitno lice mnogih kampanja, snimati reklame, postati uspešne i slavne. Pokrovitelj izbora, Ministarstvo trgovine, turizma i usluga Republike Srbije, generalni medijski sponsor TV Pink, regionalni TV pokrovitelj TV Kaktus. Kompanija Miss You pod licencom Miss World čeka na vas. Prijavite se kod našeg licenciranog regionalnog zastupnika, agencija Fashion Miss You sa sedištem za jug Srbije u Vranju.